Upozorenja, objašnjenja i na kraju kazna, kao krajnja poruka. Ovo je roditeljstvo objašnjeno u samo par reči. Ali postavlja se pitanje da li je telesna kazna dozvoljena ili nije. U Kulturnom centru Novog Sada održana je Psihopolisova tribina pod nazivom Dete i kazna. Vi kao majka dvoje dece treba verovati sebi i svom zdravom razumu. I tako je bilo stotinama godina do sada, znači roditelji su odrasli, oni su racionalni, oni decu vole i oni žele ta deca odrastu i onda tu decu upozoravaju, objašnjavaju, mole, apeluju, prete, kažnjavaju na te neke druge načine, za kaznu nećeš moći to, za kaznu ćeš morati to i kad dete neće da sluša, onda je normalno ga udarite po guzi. Znači šta je telesna kazna? To je ono se kažu ćuška, udarite ga otrenom šakom pod upetu da boli, znači to ne sme da povredi, ali je poruka detetu, ako nastaviš da radiš to što radiš, ja ću učiniti da tebe boli. Zakon ne definiše dobro telesnu kaznu deteta. Loše definisani zakoni i stvaraju probleme i nedoumice oko toga šta predstavlja primerenu telesnu kaznu, a šta ne. Naravno, o tome se upravo i radi, zato što zakon, odnosno taj predlog zakona zapravo ne definiše tačno šta je fizička kazna i dok je to dozvoljeno. Ono zapravo zabranjuje celu fizičko kažnjavanje, tako da je tu problem, zato se je toliko i ta polemika vrši i mi smatramo da treba, znači da mogu, imaju mogućnost, odnosno roditelji da vrše telesno kažnjavanje dece ukoliko za to postoji potreba i to na određeni način, zna se, znači ne prečesto zato što bi to onda preraslo u zlostavljanje, ne prejako i slično, tako da treba to razgraničiti. Ipak svaki iole racionalan čovek, odnosno roditelj, trebao bi da razume tu razliku između fizičkog zlostavljanja deteta i telesne kazne poput par puta po guzi. Znači roditelj mora da ima na raspolaganju i taj metod, on ne sme biti stavljen iznad zakona, to nije nikakvo zlostavljanje. Postoji velika razlika između toga šta je telesno kažnjavanje i šta je zlostavljanje. U 150 i više država koje su potpisale konvenciju o pravima deteta, oni razlikuju telesnu kaznu od fizičkog zlostavljanja. Postoje jasni kriterijumi, to je neki 12 kriterijuma na osnovu kojih se posmatra svaka konkretna situacija, da li je roditelj po znacima navoda prekoračio primjenu sile. Znači, roditelj mora da radi razne stvari, pa između ostalog se ponaša kao policajac neki put, da ne znam, stavi lisice, uhvati, zgrabi, da udari itd. itd. U poslednje vreme i deca su se, tako reći, osilila. Poslušajte samo primer u kome se dete žalilo socijalnoj službi na majku. Postoji slučaj gde je dete zvalo zbog jednih čokoladica koje voli, zvalo socijalnu službu, zato što majka nije htjela da joj da. I socijalna služba je oduzela dete. Mislim, bar sam tako čitala u jednim novinama koje su internacionalne. Tako da mogu da vam kažem da postoji jako velika opasnost da dete preduzima, znači da dolazi do različitih zloupotreba i upravo zato se i na neki način borimo protiv ovog zakona. I u vrtićima prisutni su problemi. Vaspitači ne mogu da pronađu pravi način da decu privole da rade neke korisne stvari ili pak da im zabrane pravljanje problema i nereda. Pa i u vrtićima imaju veliki problem sa razmaženom decom, sa nemoćnim roditeljima koji se drže tih savjeta i objašnjavaju, mole, apeluju. Onda i emocijalno iznuđuju, kako to radiš, mama će biti nesrećna, pa mama je nesrećna, baš tebe briga što je mama nesrećna i tako dalje. Znači jednostavno ne mogu da tu decu nateraju da rade neke stvari koje su korisne, a deci neprijatne, ili da im utiču na to da oni prestanu da rade neke stvari koje su opet deci prijatne, a štetne i tako dalje. A ovako zakonsko rješenje bi dovelo do porasta takve dece koje bi zrasla u narcisoidne odrasle osobe koje neće da odrastu, neće da rađaju decu, neće da se emotivno vezuju. Bilo bi puno dece sa takozvanim poremećajem pažnje, hiperaktivne dece koje bi dobijala lekove, kako bismo ih i tako dalje. Znači sve je to nepotrebno. A sada, konkretno govoreći, ukoliko vi sami kao roditelj ne možete da uvidite šta to predstavlja, ok, telesnu kaznu. Fizička kazna koja ok, jeste udarac otvorenim dlanom po guzi deteta ili po debelom mesu, koje ne ostavlja trag. To je vrlo, vrlo jasno definisano i ne može nikako da se podvede pod kategoriju bilo kakvog maltretiranja ili zlostavljanja.